Pozdrav šma ljudi, dobrodošli u moj novi video. Vratio sam se posle 3 dana. Malo škola, malo obaveze, sve to, gotovo, nije. Tako da, eto, palo mi je na ideju od jednog youtubera. Evo, stavit ću ga upravo sada. Do njega mi je pala ideja da napravim video gdje na svakih 10 minuta će da se menja verzija. Imat ćemo otprilike 5 verzije. Tako da, valjda će da bude zanimljivo. I ovaj video ne planiram da dugo traje, tako da ne brinite se. Valjda da vam bude zanimljivo i srećno da nazovem ovo verzija se menja. Krenut ćemo na Create on Word. Sad ćemo imati, pošto ovo verzija beta, znači 1.0 verzija, najstarija verzija moguće. I evo da sad će ovdje da uđe, nadam se. Save chunks. A evo. Čuo sam da ovdje životinje skaču. Ok, znači kako je sprinter, 2 puta valjda držam, ne znam, ali eto, uzet ću drva, pošto ovdje imam tamo ni ovčice, sve će bude lepo, spavat ću, nema mi niko odbije noću. 4 bude uvijek najdovoljnije. Znači, hoću prvo da si napravim kuću kao. Četak, ako želite ovo da nastavim, naravno, like i subscribe. Ok. Znači, hop, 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 hop. A ja. Bukvalno mi jedno drvo fali. Ok. Ali je ovo glasno, brate. Ova verzija je mač jači, u stvari pa... Mač. Mačice. Stikovi ovakve imam. Tu sam postavljam pločice. Gledaj ti to, izgleda je vreme za menjanje. Ok ljudi, sada smo u verziji 1.7.2. Single player verzija se menja play. Ok, evo nas, verzija 1.7. Upravo sada ćemo da napravimo pećnicu. Ok, ovo je već malo lakša verzija. Ok, stavite ovdje meso mi se peče. Dok se to radi, idem da uzmem, sad je sprinter nacrtalo. Mislim da ovce još ne daju hranu. Da se dešava u 1.9 možda. Tako nešto. Sljedeća verzija nam je, mislim, 1.8, tako da budite spremni za tu. Evo dokaza da je u starim verzijama mač jači. Stone Axe 4 attack damage, mač 5 attack damage. Idemo nastavljamo sa skupljenjem drveća. Imamo ljudi 15 ova drva, sad ćemo to da pretvorimo u obično drvo, to valja 60. Onda napravit ću neku minju kao kućicu. Ovako. Da mogu jednostavno da preživim noć. Shit, da kažem. I nadam se da ćemo da promenimo verziju. Da, trebalo bi sada promenimo. I evo nas na 1.18 verziji. Single player verzija se menja. Play selected world. Idemo. Building terrarian i idit ćemo
Ще bude prvi deo klipa. Vjerojatno do 1.10, možda 1.11 verzije. I eto, polako se učitava. I evo ga 1.8 verzije. Ušit. Jer malo mi je zalagovano. Ovo inače prve verzije koju sam ja igrao. Gospodin Koki. Au. Ok, vraćam se ja u moju kuću. Ok, lago je. Ok, u kuću. Ok, ljudi, evo je moja prva noć. Prošlo oko 6 minuta od ove verzije. Idem sad, gdje ću sad idem? Malo da provjerim svoju okolinu, vidim, možda da napravim baštu. Da sam neću da iskrišćam ovo, tako ću da ovako. Da probam da dobijem neki seed. Možda. Ok, imam jedan. Ok, imam još jedan. Sam vidio, uočio sam ga. Brate, zašto ove starije verzije toliko meni laguju? One najnovije mi ne laguju. Gledajte vidio. Kiš jedan, bar 10. Što tako bilo teško da se dobi seed? Mislim, ovo je prva verzija koju sam ja igrao, sjećam se bukvalno kad sam igrao na 1.8 verziji. Stvari je moje prvo preživljavanje na 1.8 verziji, kako ja znam. Da, valjda. Valjda tako. Imam 5 komadi, još 5. O, baš. To je ovo toliko lako, ljudi moji. Vidimo se kad budem imao 10. Ljudi, kao što vidite, imamo 10 seedza. I vraćamo se kući da napravimo farmicu. I to će biti to za ovu epizodu. Valjda. Oh shit. Da se čuli onaj zvuk, onaj peaaaaaaaa. Plašilo me, brate, i kosti mi se mrdaju. 3, 4, 5. Pa mogu sam ovako vrem. Moram da uzmem ovaj seeds i da zasadim. I onda ovdje voda i superiška. I ću možda ovdje da prekrijem da se ne zaledi voda. Tamo ni da prekrijem. Farmu. O ne. Ok, nadam se da se voda neće zalediti i to bi bilo to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjela, nadam se. Eto, probao sam, ali eto u sljedećoj epizodi, naravno ću da snimim drugi video, ovoga ne možda misliti da neću. Ću da snimim 1.10 verzije, pa 1.12, pa 15, pa 17 i na kraju 19. Nadam se da vam se svidjelo i vidimo se u sljedećem klipu. Veliki pozdrav, čao!